I pozdrav svima ljudi, dobrodošli na ovaj epizod Minecraft preživljavanja. Evo nas u... opet u onom svetu bez kralja Mazuita, zato što se neko od vas rekao kralju Mazuita da sam ja ubila... ne kralju Mazuita, šta prišao? Neko od vas je rekao Mazuitima da sam ubila kralja Mazuita i Mazuiti su mi obrisali svet i opet smo ovde. Tako da, hvala vam. Ali nema veze, super nam ide. Mislim, pravi profesionalci. Aga, zombi, ajde da vam pokažem ko je ovde glavni. Ja sam glavna, ali jasno? Tako sam i mislila. Treba da me se bojiš. Čujem ja tebe da mi se ti šunjaš iza... Ne! Ma šta ti mene lupaš, beži? Vidimo kako ide ovaj iron, kako napreduje. Ti si ispekao sve. Tako da mogu pola da uzmem ovde ovako. Ovako rade profesionalci, pola pola. Ja si za sad imam kapicu, to je najvažnije. Kapica vam je najvažniji deo opreme, vidite, daje mi celu jednu ovu majicu dole. I ok, imamo za chestplate. Tako. Ma ljudi, ovo nam ide stvarno savršeno, znači. Baš dobro nam ide. Pitam se šta će se desiti da mi poremeti ovako dobar Minecraft serijal. Da li će doći opet mazuiti da me love ili šta će da bude, nešto će biti. A ko zna šta. E tako, achievement sam dobila, ajde. Lupi. Gle, sam ga pikaksom udarila. Koji si imao pro? Ajde, ajde. Promašao sam. Ajde, svoj red, ajde. Fair. Fair je fair. Ajde, ajde udri, ajde ako smeš. Gledaj, ti si prestao da goriš. Tako. Gledaj, zašto neće da mogu da kupim ove strele? Daj mi strelu. Daj mi. Daj mi. Neće da mi da. Strela leti, beži od mene. O, ćao, šta imaš? Nema emeralda, sorry. A šta se si kad gubim? Od uvijek sam htjela da gubim. Oro, ovi lame me pljuju. Nemojte da me pljujete, samo hoću da ubijem gospodara. Što bežiš? Što bežiš? Tako, nemojte, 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 budite dobro, gledaj, ja sam vaš prijatelj. Ja sam vaš prijatelj, ali dropa možda liš. Ako liš, ne, ja sam vaš prijatelj. Imam lamu, lamitko, imam lamitka. Nemoj da me biješ, lamitko. Lamitko. Pa što me biješ, što si takav? Što si takav? Što? Ajde objasni. Jedan razlog zašto me pljuješ. Dobro, ubila sam ti gospodara, to nije validan razlog. Ajde, malo preteruješ stvarno, šta, niste bili tako dobri prijatelji. Smiri se! Što je bezobrazan, gledaj, ovaj tvoj drug se smirio. Uzet ću onda tvog prijatelja. On je miran. Ti nisi lamitko, ti si lažni lamitko. On uzela sam vas oboje, okej. Imam dva lamitka ljudi, jedan me mrzi. Dobro, sorry, okej, žao mi je. Prestani! Gle. Ljudi, žao mi je, ali ovaj lamitko mora da umre. Ti ostaješ, ti si fin, ti me... Što si takava, moram da te tejmam ili šta, evo. Evo. Da me voliš sad. Ajde, zavoli me. Zavoli me. Lamitko, to sam ja. Nije pravi ovo lamitko, bajde ovo lažni lamitko. Ma možeš ti to. Ajde. Eto, zavola me. Pa što me pljuješ i dalje, vada me voliš. Gle. Pa piše da smo best friends forever. Alo. Alo. E, tebe zovem Bego. Ti se zoveš Bego. Ovo nije lamitko, ovo je Bego. Eto. Jebžiru, ne diraj me! Alo! Gledaj kako, gledaj, ubit će me! Bego! Dosta! Alo! Nemoj, pa što si takav? Druže! Piše da smo best friends forever, a ti tako mene. Nemoj, ubit ćeš me! Ljudi! Ubit će me li, gle. Plašim se, strah me, moram da napravim fence da ga negde zakačim. Kako se pravi fence, okej. Pre nego što mu bi brzo fence. Fence. Ovo. Okej.
O, nemoj da me biješ, nemoj, molim te. A de, nemoj više, nemoj više, stvarno ubićeš me, Bego. Nemoj, nemoj, dosta, ajde. Me pustio. Morat će se smiri kasnije. Okej, okay, sad si napravimo ostatak ekvipmenta, šta mi još trebaš, čizmice. Jao, sad skeleton. Prvo me Bego ubija, onda skeleton. Ajde. Eto. De, ovo je Bego mi i dalje gađa, de dosta više s tim, okej! Okay. Shvatila sam Ljuci, ali ne moraš tako da budeš. Pa nije, nije u redu. Koji bully. Okej, okay, mogu da se napravim mača, I guess, pošto imam višak irona. Ne, napravit ću si, ne imam tamo ni za bucket, okej. Okay. I jedan bootsket. Ej, ljudi. Mislim da smo spremni da idemo dalje. Samo ako me Bego ne ubije. Oh my god, čoveče, pusti me više. Odlazim, napuštam te. Evo. Ali imam jedan liš barem. Imam liš, to je to. Ajde, čao. Ćao. Ma, super si. Beži. Gle, i dalje me gađa. Gle, gle, još me gađa. Pa stvarno neće da se odljuti, ajde se malo udalje, mora da se odljuti. Šta vole da jedu lame, da mu dam nešto? Gle, on me još gađa. Čoveče! Da nemoj! Što je agresivan. Okej, zgrada mu nema spasa, idemo mi dalje. A sad treba neko da se penje gore. Samo ne smijem pored Bega da prođem, ubit će me. Moram da prođem pored Bega, ovdje nema gde. Evo može ovdje zapravo. Okej, okay, dobro, mislim da ću morati pored Bega da prođem, uh. Evo imam dirt koliko hoćeš. Hop. Hop. Ja čujem zombije, koliko su dosadni. Okej. Okay. Ljudi, moji. Evo nam hrane. A, nemam gdje da stavim hranu. Šta mi od ovoga ne treba? Ovaj sir mi ne treba. Brok. Ne je bilo lepo da odavde skočim, tako da neću, skočit ću samo odavde. Ajde si još neke bolje hrane ovdje da držim. Naprimjer, pork chop. Njam. Tako. Okej. Okay. Ajmo da pratimo ove plains, zato što ne volim nešto ovo da idem po šumama, malo je teže nego po plains. Imamo veće šanse da nađemo nešto zanimljivo u plains nego ovamo. Ajmo, ajmo malo da svratimo ove cave, što ja ne imam torčeva koliko hoćeš. Ima ovdje dosta mobova, ali nema to veze. Ne mogu oni meni ništa, ubit ću ih ja. Gdje umira zombi? To nemoj iron da mi uništiš, molim te. A meni bolje je sekerom da ubijem ovog. Ja negdje umiru ovi zombi, ne znam ni gde. Ali dugo je umirao. Gledaj, nema mjese za iron. Oak. Zbacujem. Ajde, mač malo. Okej, okay, vidim te creeperu, ajde. Aj, pukni, pukni. Tako. Nego ljudi, dalje mi niste rekli ko od vas je rekao? Kralju mazuita. Da, sad sam s ovim ovih lupim više puta. Šta je ti? Šta je? Ajde, ajde da vidim. Ništa mi ne možeš, ništa. Ok, ovo se vrti. Nije neki cave, ali našli smo iron, što je to bude dobro. Vidi još iron. Samo da propustim ovaj iron.
Mada mislim da imam previše irona, ne znam. Ne sjećam se da sam ikad u životu rekla da imam previše irona, ali sad sam rekla da imam previše irona. To je činjenica. By the way, neću da pravim bazu dok ne nađem selo. Hoću bazu u selu, pored sela. To je najbolje jer ja ne znam da gradim. I onda kopiram građevine. Ovo je veliko. Kopiram građevine od seljaka. Ovo izgleda cool zapravo, da bi možda čak i napravila. Kako dobro, dobro. Ali ne, neću. Idemo, tražimo selo. Mada ovo je lepo. ne, selo. Mada, zapamtit ću gdje koordinate. Pa... ako želite... da tamo napravim bazu, recite mi pa mogu da se vratim. Ali... ako mi to ne kažete, tražimo village. Šta je ovo? Cave, neću sad idem u cave, dosta cave-ova imam irona. I to previše irona. MLG. Zašto se pikaksom uvek lupi? Pa šta je meni? Uvek se pikaksom. Nema mjesta za, ni za vunu, ni za raw meat. Okej, nema veze. Idem samo dalje. Samo jurim dok nađem neki village. Koliko su mi šanse da nađem village ako idem samo ravno? A malo porkaču pa da se kupim, pošto za to ima mjesta. Da nije mi bio pun X, nema veze. Okej. Ovih pčelica. Bila sam jednom napravila grešku što sam ih pipnula i da sam ih jurila. 3 dana. Ja za sad ne vidim village. Nije u redu. Da smo već na drugoj epizodi, zapravo nije druga epizoda, pisat će vama preživljavanje broj 16. Šta ja znam, zato što neću da počinjem novi serijal. Ovo je dalje staro preživljavanje, samo što smo za sad bez mazuita, ali vratit će se oni ljudi, verujte mi. Mazuiti se uvijek vrate, nisu oni takav tip, ne! MLG. Nisu oni takav tip da me puste bez posljedica, mislim, posljedica što sam izgubila prijateljskog pauka i sve to, ali vratit će se oni, ja nemam sumnje u to. Me. Koje boje je taj me? Beli, mislim da imam jednu belu vunu. Da, imam, ja vam sam vidjela jednog belog me. Da kažem belog me, mislim na ovicu. E, to imam za krevet. Ovo mi ne treba me. Ajmo da napravimo krevetac. Okej. Mogu samo jedna brzaka da zamenim ovo bez da pokupim svakakve gluposti, hvala. E, u kom smjeru sam? Jao, kripe. Beži. Mrzim je da skačem, znam da mogu da skočim, ali mrzim je, ljudi. Beš sad ovamo idem, iskreno sam zaboravila. Gled ti opet, šta hoćeš? Ubila sam ti brata. Ubila sam ti brata, ne vrati se, šta? Ovi creeperi misli da mi nešto mogu. Ali nisu jači od snovatik. Ajde ga još jedan plains bavim. Volim plains jer plains se vidim. Ako mi neki bilo je lakše ću da ga vidim ako je u plainsu. Valjda, ne znam ljudi, iskreno ne znam šta pričam, to samo bez veze. Zašto, zašto, kravice, kravice, kravice. Smiri se, smiri se, ajde. Ajde se, ajde mir, mir. Šta mi ne treba? Ovo mi ne treba. Gle, bit ću sebi zahvalna što sam nakupila veliko hrane kada mi bude zatrebala. Kako mi dobro ide ubijanje životinja ljudi, ovo je nevjerovatno. Okej, evo vidu još jedna svinjica da je ubijemo. Da nastavimo samo, bez veze. Tako. I pratimo plains. Nemam ih konji, ali nemam sedlo, imam samo liš. A drugi liš mi je kod Bege tamo jer Bego htio da me ubije. Ljudi, ja ništa ne vidim ovdje, a vi? Ja vidite neko selo, ja ne vidim nikakvo selo. Selo, možda povećam. Ako povećam tracks, igraću na 20 fps-a, tako da ne smem. Znate koliko želim da udarim ove pčelice, ali znam šta će se desiti ako ih udarim, tako da jedva suzdržim. Ok, ljudi, to je bilo to za ovaj epizod Minecraft preživljavanja. Završit ću ovdje pored drvina, ako vam se... ups. Pucu mi prsti. Ako vam se svidjela ovaj epizod, obavezno stavite like, pretplatite se, stavite komentar i napišite u komentarima ako ste došli do ovde, Bego je lama. Ćao.